Poštovani gledalci, ovo je emisija Biseri. Ja sam Vanja Bulić. Ovako sam pokušao nešto da računam. 1975. godine moglo da bude oko 4,5 milijarde, možda 5 milijarde ljudi na zemlji. Od toga 3 milijarde su žene. A biti najlepša među 3 milijarde žena, to je, eto je bila jedna Srpkinja. Lidija Manić, moja gošća, izvoli mi sveta pre, neću kažem koliko godina. 47 godina, dobro večer. Bolje te našo. E sad mi kaže ovako, biti najlepša na svetu, zvanično, je li to kameno vratu ili je to prilika da se dođe na neka lepa vrata koja mogu da budu otvorena, pa kada izvolite? E pa meni nisu bila ni otvorena, ti mi je bio kameno oko vrata. A to ćemo da vidim, evo izvoli. Prvo, kako si? Kako se osjećaš kad ti danas neko kaže, kako to zvuči, kaže bila si? Jel vi žene smatra da ste celog života ono što si bila i nekad ili... Pa vidi, znači stariš i ostaješ lepo onoliko koliko ti je Bog odredio i kako si zaslužila. To je ono stara priča jedna. A čekaj, koliko možeš čekaj da se boriš za to? Ajde, zaslužila. Pa neću da se borim, mislim, borim se, vidi sad ima estetski zahvat koji još nisam koristila, pa ima dobrih kozmetičara, pa malo odeš tamo, pa malo to koristiš. Mene samo iritira zašto ove žene kriju. Negde u svetu je potpuno normalno da ti sve to odradiš. To je danas kultura življenja. Čekaj, zavisi šta odradiš. Pa ne može žena ovolika... Pa da ti kažem nešto, vidi. Teo si kažeš mala žena pa ovolika, pa vidi kako su sada Srpkinje... Ima ovolike oči, što kažeš. Ovolike oči, da. Srpkinje i uopšte ovo podneblje, jel, Balkana i stare Jugoslavije su žene koje su izdužene vitke. Da. Sve su poželjele u ovom 21. veku, nažalost, da budu kratkonoge, da ne kažem kakve, kao Kardashian. Ja ne mogu čudom da se načudim našim lepim devojkama koje su sebe upropastile vežbajući ili stavljajući veštačke zadnjice, guze, da bi bile Kardashianke sa ovolišim nogicama i ovolike. I kao to je pojam lepote, gde? Dobro, ajde sad ovako da se vratimo. A zašto se o tebi nije toliko pisalo i ne piše? Ne znam. Ti si zvanična, ti imaš dve titule 75. godine. Jeste. Jedna je Miss Universe u San Salvadoru. Ja sam bila Miss fotogeničnosti, tada proglašena, a u Japanu sam 1975. godine pobedila na svetskom takmičenju Miss International. Ja sam jedina Jugoslovenka, a moram da zato da kažem, koja je pobedila na jednom svetskom izboru. Znači, te godine, ja sam najljepša na svetu bila. Čekaj, kako sam dala jedan intervju, ovako sam rekla, svidelo se to nekome ili ne, volio me neko ili ne. Ali tamo, kod njih, u arhivi, 1975. godina, Miss Lidija Vera Manić. A šta mi reći, šta je ovo? Molim te, to je kruna. U stvari, ovo je kopija velike originalne krune koja se kruniše na glavi. Pa dobro, ne može, ona je, mislim, ogromna i prenosiva. Vidim da su ove godine promenili krun sa drugačiji izgleda. Ovo je sad jedinstvena krunica u svetu. Znači, niko je ne posjeduje sve mene. Ovo su zlato i ovo su pravi biseri, Mikimoto čuveni. I tu piše Miss International 75. Mikimoto nakit. A sad reci mi, znaš šta će znati, žele kaže, koliko li to košta, vredi? Dosta. Šta to da? Naprimjer, kolekcionar, pa možeš kupiti stan. Ozbiljno? Pa. Više zbog toga što ona znači nego... Više što znači nego što je sama vrednost. Njena vrednost je otprilike negde tu, ajde, procena bisera i vrednost bisera čuvenih Mikimoto, mislim, ne može da bude nikad tolika. Ali s obzirom da je ona unikatna, da je ona stara 47 godina, da je nema niko i da nešto znači, ona može da dostigne visoku cenu. A što je ne pošleš u Sotheby tamo da kupimo neki stančić fini ovde? Pa može i na ovim raznoraznim aukcijskim kućama. Jesi davala nekada? Nisam nikada, nisam nikada. Da, ali prvo da ti kažem i razmišljam da je dam, šta će mi biti. Ali staviš po nekad, šetaš je po sobi? Ne. Pa znaš kako, vidi, ti si jednu vrlo lepu jednu rečenicu u svoje vremenu rekao, Bože, zašto se stidiš toga da si bila najlepša na svetu i ne govoriš o tome? Ja stalno hoću da pokažem da sam pametna, pa nikako, ne, da ću da pričam da sam najlepša na svetu i da bi sve crkle da budu na mom mestu. A čekaj, ide li pamet i lepota? To je ovaj... Kako da ne ide? Pa evo, ja sam primer najveći. A ne, pazi. Znači, ti tvrdiš ovaj bez svedoka. Pa ja imam svedoka, imam tebe za svedoka. E, pa dobro, onda je u redu. Imam tebe za svedoka, onda je u redu, priznaje se. Onda je u redu. E, ovako, doći ćemo mi na to i na taj izbor i čudne događaje koji su bili u Japanu i mnogo toga, ali ti si odakle li bio? Ja sam odrasla u Obrenovcu. Ja sam sticajem okolnosti rođena u Pirotu. Mama se zatekla kod svoje bake. To jeste, mislim, nije se zatekla kod svoje bake. Ovo je jedna istina, jedna priča o kojoj ja mnogo ne govorim, ali s obzirom da se mi dugo godina poznajemo i da tebi mogu sve uvek da kažem, a evo i tvojim gledalcima koji te prate. Samo nas milion ljudi gleda, nema niko da prije. Samo milion, samo da niko ne zna.
Ja sam odrasla bez oca, ja sam dete ljubavi, tako su zvali. I onda su mamu sklonili iz Obrenovca, pošto je bila jako mlada, 18. godina, 17. i po 18. u stvari, tek je završila srednju posle fakulteta. Da ne pričaš aršije, jel? Da, da otišla je kod svoje bake u Pirot, odakle je moj deda, njen otac, i tamo se porodila. Ja sam kod bake bila mesec dana kod svoje prababe Agnese, koja je bila Grkinja poreklom, po majci, i bila sam tamo mesec dana i onda sam preneta u Obrenovac kod moje nane, mamine, majke. Znači, nisi Pirotjanka? Nisam. Mi smo Hercegovci, mi smo Buljubaše. Aha. Mi smo koleno Zeke Buljubaše koje je naselilo jug Srbije kada su bežali od Turaka. Dobro, Neša je otišao u centralni deo, a Zeka u... Jesu to znali ti u Japanu da si ti ovaj... Ratoburna. Da ti zazove neka brudiskinja. Ne. Dobro, sad, tvoje odrastanje u Obrenovcu, jesi ti bila svesna toga, pazi, doktor Nestorović je negde tvoja generacija. Jes, jes. On me kaže, kako smo svi gledali Lidiju. Jesi ti to osetila pre nego što si postala misica ili... Interesantno. Ja ne znam da li meni može neko da veruje. Mislim, i da li bi mi poverovao, ali mislim da treba da mi veruje. Pošto su kod mene u porodici vrlo rano muškarci umirali. Žene su dugovečnije i duže žive. I znači, mi smo bile same žene. Sam je jasno da su ovi umirali. Borili smo se, znaš, same, svoj majstor, što kaže, u svemu. Tako da nije postojala priča, joj što si lepa, ljubite baka, joj što si lepa, ljubite mama. To nije postojalo. A što je velika greška. Jer samim tim govoreći i devojčici, baš si lepa, baš si dobra, ona stiče samopouzdanje i drugačije se ponaša u životu. Ispravi ramena, ne onako stidi se svojih grudi. Ona se kao stidi, znaš, ovako kao gleda to. Tako da ja nisam znala da li su zaljubljeni u mene u Obrenovcu ili nisu zaljubljeni, nikad mi nisu prilazili. A čekaj, kako nisi znala, prijavila si se za izbor? Ma ne, pa to je sticajem okolnosti, to je slučajnost. Ja sam bila jako vredna. Kad sam prešla kod mame u Beograd sa 16 godina, posle prvog razreda gimnazije, išla sam u 7. Beogradsku, koja više i ne postoji, na Karaburmi. Ja sam na svim sajmovima radila. Ja sam bila mnogo vredno dete. Dobro. I volala da imam svoj džeparac. Znači, sajam nameštaja, sajam automobila, ne znam, svega što je bilo. Preko studentske kao zadruge, tamo se kao učlaniš i onda ideš preko studentske. Mnogo se lep novac. Preko zadruge, da. Preko zadruge, mnogo se lep novac zarađivao. I dosta se plaćalo to. I na jednom sajmu nameštaja tada je gospodin Dragan Kruška iz novosti, večernjih novosti. Jer ja sam pripadala kući Borba. Izbor da je bila Daliborka Stojšić, ne Bazareva. Je me ugledao na štandu i rekao, jeli mala, hoćeš ti da se prijaviš za ovaj izbor? Ajde te prijavim za izbor, dođeš da... Kako izbor, gde dođem? Pa kaže, dođeš u kuću Borbe, mislim da se tamo prijažete, slikamo, u Haludovu, kaže, Krk, ostrovo Krk, Haludov, tu je izbor Miss Jugoslavije. Ja kažem, kad je to? Ti zbog mora. Kaže, za Novu godinu. Joj, super, nema da čeka Novu godinu. Nikad nisam išao, ajde idemo. I tako sam se ja u stvari prijavila za izbor. Koliko si imao godina tada? Pa, 18. godina. Jel si još išao u gimnaziju ili je već završena? Već je bila završena, ja sam od 6 godina krenula u školu. E sad mi kaži, kako si to spremala da kreneš tamo? Šta je bilo? Je bilo ono pometnje po kući, što mama kaže? Ne, moj brat od moje rođene tetke, ovaj sin, mi smo jedinci, jako smo vezani, okrenuti jedan prema drugome. Ovako kaže, gde ideš? Ja kažem, idem na izbor iz Jugoslavije. Da li si bre normalna? Pa ja kažem, što bre, šta ti je Nova godina, lepo tamo, super, znaš, ono, mislim, hotel, sve pripreme. Odlično, 10 dana, mislim, gde ćeš lepše? A on kaže, dobro, trto, ajde, idi, tako da, trto, ja sam malo imala to. Trto, ajde, dobro, idi da vidimo šta ćeš da uradiš. Trto. Da, da, idi da vidimo šta ćeš da uradiš. Ne mi se vratiš tu onako pokuljena ili ne znam šta, nego vesela. Ja kažem, ja idem da uživam i da se odmorim. Eto, i tako smo, tako su propratili. I kako je to bilo na tom izboru? Jesu to ono bilo po ključu da dođe iz svakih republika? Jeste, po tri. Aha, dobro, bez obzira da su lepše one... Pa dobro, vidi, birala se u svakoj republici, su se birale kao pobednica, ne znam, Makedonije, pobednica Bosne i Hercegovine, pobednica Hrvatske, pobednica Slovenije, znaš, sa svojim pratiljama, i onda se sve skupimo i boravimo na jednom mestu da se izabere Miss Jugoslavije. Jeste se svađale tamo? Pa ne, ja to nisam primetila, ne znam, verovatno su, žene su po prirodi ljubomorne, ja nisam stvarno nikad bila ljubomorna, jer ja jako poštujem žensku lepotu i žensku pamet i divim se pametnim, divnim i odmerenim ženama i uspešnim ženama, i tu nikad nisam bila zavidna ili rekla, jo, što baš ona, ne ja.
Ne, nikada o tome nisam razmišljala, prosto nisam tako naučena, nisam tako vaspitana. Na tom samom izboru, mislim, potpuno je drugačiji odnos bio oni koji su to organizovali, žirija i nas učesnica, nego što je to danas. Danas je to komercijalizovano, danas je od toga napravljeno sve i svašta. Idu velike pripreme, pa se ide... Pa mislim, tad se nije išlo, to evo, odeš tako tu, bude na neko određeno mesto, napravi se izbori, to je sve, mislim, od toga. I mislim da su se tada, u to vreme, mnogo više poštovale žene. I mnogo više su obraćali pažnje prema mladim devojkama. Bez tog nasilnog udvaranja, napadanja, spopadanja, bez odlačenja u krevede da bi nešto napravio ili uradio. Ali nije valjda da ima toga danas? Pa, ne. Baš sam iznenađena. Uvek ponekad. Da, baš sam iznenađena. Tako da, eto, to je neka ta razlika, mislim, koja je... Dobro, vreme nosi nove promene, nosi sve i svašta, mislim, sve i svašta se događa. A sad mi reci, kada su ti progasili, kada su rekla najlepša Jugoslovenka, kako su ti... Pokojna Silvana Armenović je pevala, a meni je otpevao pesmu Pokojni Kemal Monteno. I naslovna je bila Kemal Monteno i ja. Šta je pevao? Ti si noćas sva u belom. Ali ja sam bila u crvenom, jer je pevao Ti si noćas sva u crvenom. A da, kao poklonio ti. Reci, on ima jednu pesmu koju se Lidija pomine. Ti nemaš veze s tim, je li? Nemam veze, pa da vidim. Imaš veze s onim Lido, Lido, Lidija, peva celo Saša. I nemaš ni sa tom pesmu. Nemam ni sa tom, a nemam ni sa Miroslavom Ilić. A i on ima pesmu Lidija. I on ima pesmu Lidija. Dakle, da sam opevana sam kroz... A poznaš inače Miroslava? Ne, ne. Da, baš sam izgleda. Dobro, pitaću ga, jel to ti možda vidio naslovnu pa ti uradio pesmu? Da, uradio pesmu, da. Dobro, a kad se kaže, gde si posle išla posle toga? I gde se, prvo bila Južna Amerika, tako pa? Da. Kuća Borba je slala na Miss Universe, a Bazar je slao Miss World. Tada je bilo u Londonu izbor Miss Sveta, a u Americi izbor Miss Universe. U Japanu je bio Miss International. To su sva tri ista izbora, jer devojke kruže sa jednog izbora na drugi. Tako šalju svoje zemlje. Naša zemlja to nije radila. Mi smo mogli samo da idemo na jedan izbor. A moju bi pratilju, na primjer, poslali prvu pratilju na izboru u Japan. Kad sam ja otišla u Ameriku, San Salvador, ja sam jako slabo govorila engleski, mislim, stvarno nisam znala engleski, jer sam učila ruski u školi, tako mi je pripala. Ali sam mi reci ovo, jeste imali... Tako mi je direktor skoro rekao, ti ćeš Lido na rusko delenje. Sam mi reci ovako, jeste imali pratnju da si znala da su iz policije i tako, DB, su razgovarali s vama, pazi šta pričaš? Ne. Pa sam učila sve bila mlada da bi sa mnom o tome razgovarali. Kada sam otišla u San Salvador, bila sam samo iznenađena, jer kad smo sleteli dole u San Salvador, oni su imali kralja tada. Izviniš da ste prekinuo, šta ti je rekao brat kad si rekla da si pobedila? Što ti govori o Trto, šta će bude? Da se ispravio? A, ovako sam. Znam ovako, da. Idi, kupi mi nešto. No comment, da. I kupi mi nešto. Idi mi kupi, kupi mi jednu divnu ružu i tačno, čuvam te bisere, i ružiča se bisere koje omota oko grane. Hvala mu od srca na tome. I tamo sam Salvador i... Bila sam inače, kad sam sletela na aerodrom, sve devojke, mi smo se okupile u Njujorku. Sve devojke iz Evrope su došle u Njujork. Boravili smo u Njujorku nedelju dana. Posećivali smo razna mesta, događaje, sve i svašta. Razne ambasade, prijemi, kokteli, kako se... Ma niko nije znao tada kad kažeš Jugoslavija. Kad kaže Tito, u to vreme to je bio zakon. Tito, znaš ono, mislim, na stadionu ovoj velikom gde oni ragbisi njihovi igraju, ono, tu su nastavljali na ramena pa nas nosili kao ono, znaš svako, kao super smo ribe, znaš ono, na ramenima, znači stadion krcat, i čujem, znači kako sam bila tu na ivici, uzima me ovaj ragbista, odande čujem, sestro, ovde da mi se potpišeš, tu da mi se popiješ neki naš tamo, znaš. Neki naš bio. Istetoviran, sam neki naš, pa tu tako da mu se potpiše. Vrlo interesantno, mislim, sva što se događa. E, onda smo se, sletjeli smo dole, bile onda jedan dan Meksiko, Meksiko City, srednji deo Amerike, pa prema San Salvadoru. I kada smo sletjeli u San Salvador, tu smo bile 15 dana na pripremama i svemu događaju. Ja sam bila zgranuta, jer smo istog momenta kako smo ušli u zgradu, znači jedna po jedna, tako da je vojska, svi su bili sa onim kratkim mašinkama, puškama i sve to, kralj je bio na vlasti, verovatno pobunjenika je dosta bilo, oduzeli su nam pasoše i dok nismo krenuli nazad, nismo dobile svoje pasoše uopšte. Znači nisi ni znao ni zbog čega, nikako. Da ne bi izašao, da ne ideš negde... Ko zna, mislim, prosto tada sam prvi put, jer to kod nas zemlja socijalizma,
misli šta god hoće danas, jel kako je, šta je, mnogi su loše prošli i sva što se dešavalo, naravno, to su činjenice, ali se živelo mirno. Tamo sam prvi put shvatila da postoji ovako zid jedan, ovde su bogati, ovde je raja sirotinja. Kada sam se vratila, San Salvador, da bio je neki snimak na televiziji, mama kaže, vojna hunta preuzima, sklanjaju kralja. Ja još uvek imam od kralja poklon tu malu Bibliju na španskom, koju je delio svim devojkama, naravno. Kad smo bili na prijemu kod njega, to ću da ispričam posle. Mama kaže, jao, jesi videla ovo? Ja kažem, ne, mama, ja to nisam videla. Ja sam iz hotela, luksuzno. Sklanjali su vas, naravno, pravo. Ne, ne, luksuzni hotel, zna se autobus, velika hala, da će biti izbor, vrtovi neki, jezera neka veštačka, napravim se nekim cvećem, neka lepote ukrasi, ja i ne znam kako izgleda onaj deo grada gde je živao običan narod. Mislim, prosto ti ne daju to da vidiš. Kako izgleda taj prijem kod kralja? To je fantastično. On ima svoju gardu, gardiste. To se nije znalo ko je od koga lepši. Ozbiljno? To su mešavine rasa, to su onako melezi sa zelenim očima, muškarci u onim uniformama, iste visine. Znači, svaku je od nas sačekao kako izlazimo iz našeg velikog autobusa, jedan kavaljer koji ti je pravio društvo, s kojim si plesala, valcer i tako dalje. Samo? Samo. Dobro. To je period kad se strogo o tome vodilo računa. Mislim, tu nema. A nemoj bre, hormoni su nešto. Pa nije, ma kakvi hormoni bre, mislim. Ja sam počela zabavljati u 21. godini kakvi bre hormoni. Nisam ni znao da postoje hormoni. A da? Ma mislim, o tome se nije razmišljao. Ja sam tog trenutka, kad sam izlazila iz autobusa, on mi je dao ruku, duga haljina, sve to, štikle 12 cm. Ja sam stala na ivicu i samo sam odvalila štikle. Ja u panici, šta da radim sad? Znaš, jedno štikle, jedno ovako. Biću hromi daba, mislim, o čemu ću da se izujem. Znaš, ono, haljina će ovoliko biti duža. Ja sam 172 visoka, znači, ipak 10-12 cm, kad ti dodaš, to je, mislim, naša visina, 84, da. I on je to video, ja sam pokazala, naravno, i organizator, izuli su mi cipelu i rekli su, sve će biti u redu, mi idemo. Prema ovom, ja sam izuli drugu sobu i na vrhovima prostiju, capa, pa onako, znaš, do u dvor. Znači, to je zdanje, liverisani oni, mislim, posluga, ona ogromna vrata kraljevska. Znaš kad ti otvaraju ono vrata, mislim, oni, onako, mislim, to samo možeš da doživiš i da vidiš, mislim, ako imaš prilike da vidiš tako nešto. To je napropo svih ovih priča, što mnoge priče su sve i svašta videle i izmislile mnoge priče, ja pričam istinu. Mislim, prosto onako, čisto informativno. I tu su bili, znači, kralj, njegova supruga, njegova čerkica i sinčić. On je mali. Jesi gledala ovako po glavi? On je mali, onako, znaš, južnoamerikanci, znaš, nekakvi su mali, debeljuškasti i to. Čerkica mala, debela, onako, mislim, ženica isto nabijena. I sad svaka se zemlja predstavlja njemu i dolazi. I sad, znam si, ja sam ju, poslednje slovo azbuke dole, mislim, negde sam bila po njihovom redosledu, prezadnja. Ja sam stajala, ljuljam se na onim prstima, dole mermer, znaš, ono, mislim, da utrnuli prsti, više ih ne osjećam. Predstavljam se i kako sam se pozdravljala, ja sam krenula da se ljuljam. On me ovako pogledao zapanjeno čovek, onda sam ja samo ovako podigla suknju da pokažem da sam bosa. I tada su bili izašli novine, meni je žao što mi raspao se i ne postoji, neće bi ga donela večeras. Fotografija kao bosonoga kontesa na prijemu kod kralja, znaš, ono, kao Jugoslavija. Tako da, eto, odneli su obućaru, probudili su ga, on je ustao, što ti je kralj. Tako to, štikli, vratili mi popravljenu cipelu. Je li on reagovao na Tito? Da, da, i on je na Tito, da. Miss Jugoslavia! Buenas noches, signori e signore. Mi nombre Lidia Manic, yo vengo de Jugoslavia. Muchas gracias. Miss Jugoslavia, Lidia Manic. Kad su te proglasili opet tamo za mis? Fotogenična si, da, da. Nisam ja, da ti kažem, ja prosto u Americi nisam očekivala ništa. Ja jesam bila među lepšima tamo, devojkama, da se razumemo. Mislim, skromnost danas nije vrna, nisam ni skromna, kad tako kažem. Ja sam stvarno bila mnogo lepa.
a i sad sam, ne bila, da ne bude bila. Ja se izvinjam gledaocima, nisam bila, nego sam lepa. Da. No, ja sam znala da kao zemlja koja učestvuje Jugoslavija iz tog socijalnog bloka neće napraviti ništa. Nažalost, tako je bilo. Kada je Amerika u pitanju. Tako da sam ja u stvari se mnogo lepo provela i zabavljala i uživala i prije mi bili, meni bilo, bog zna kako. Ja sam i od devojaka proglašena za Little Miss Universe. One su pa su mi poklonile mali brošić, jedan koji je kao krunica brošić. No, znači između sebe, ono, ko listići, jedno večer kao nešto je bilo nakon nekih događaja. Eto, one su me izglasale bile i dobila sam kao to Miss fotogeničnosti. I ta Amerikanka koja je bila fotograf, ženski fotograf, koja se je jako dopadala, ja mislim da je bila populacija tada, jel? Bila mi je ponudila da ostanem i da sa njom idem u New York. Mislim, meni je to bilo strašno. Idem u moju kući. U moju kući, zamislim, s tim godinama šta ću tamo, mislim, otkud. Ja znam šta bi me snašlo. Pa ne, pa mislim, prosto, znaš, prosto si imao strah tada od nepoznatog. Danas nemaju strah od ničega. Ali prosto strah od nepoznatog, bez iskustva, ne poznaješ nikoga, ideš sa nepoznatom osobom, mislim, ne znaš šta može ti se zadesi. Pogotovo, mislim, kod njih je sve moguće. Je se začudila kad si odbila? Pa jeste, poprilično. Dobro. Izabrana si tamo i ideš sad u Japan. A ne, vraćam se u Beograd. I iz Beograda, Fuad Jakupović, koji je bio glavni odgovorni urednik TV Novosti, koje su i pripremile ovaj izbor, kaže meni, dobili smo poziv za izbor Miss International u Japanu. Šta ti misliš o tome? Ide, ići će tvoja prva pratilja. Ja kažem, to ne može. Kaže, kako ne može, lepo. Mislim, može da ide, nemam ja ništa protiv. Ona može da ide, ali će je pisati na lenti, ne može da je piše Jugoslavija, Miss Jugoslavije. Jel nije to, može da je piše prva pratilja Miss Jugoslavije. I nemam ništa protiv, nek ide. Fud me onako pogledao i onako malo, baš mu nije bilo prijatno što sam to rekla, ali ja sam shvatila da čovjek mora da se bori za sebe. U istom trenutku, posle dva dana, znači, tog događaja, stiže pismo iz Francuske, iz Pariza, je u stvari francuska organizacija, pokojni Claude Bair, koji je bio predsednik, on je bio viceprezident i za izbor Miss Universe i za izbor Miss sveta u Japanu. On šalje pismo redakciji TV Novosti, Borbe, da bi želeo da budem učesnik na izboru u Japanu, gdje sam oštećena u San Salvadoru. Kako oštećena? Pa mislim, nisam dobila titulu neku. A dobila si na Miss Fotogeniča? Ma dobro, to nije ništa. Vidi, da se ne lažemo. To je lepo fotograf između sebe, mislim, to nema veze. To ne dobijaš ni pare, ni ništa. Ajmo ovako da mi pobegne misli, sad smo u Japanu. Evo, sad smo u Japanu, da. Kako Japanci dočekuju lepotice? Staju ono kao pred božanstvom ili... Da, da. Oni strašno cene i poštuju lepotu i uopšte, mislim, ženu kao ženu i prema njoj se odnose kao prema stvarno kraljici. A posebno kada pobedite na takvom jednom takmičenju. Dobro, jesi predosjećala tu nešto ili ne? Pa, jesi se javi tu već takmičarski duh? Pa, javi se, naravno. Već se javio, već sam upoznata kako to izgleda na jednom izboru i videla sam devojke koje su bile u Americi sa mnom, jel? Isto. Jer oni, rekla sam, idu, na primjer, idu Amerika, novembar Japan, decembar je London bio izbor. I one tako kruže. Pa Porto Riko, koji je sa mnom učestvovao na izboru Miss International u Japanu, pobedio je u Londonu te godine na izboru Miss Sveta. Nije pobedio u Japanu, mislim, ušao je u 15. Jedina stvar što je dobra i kvalitetna je, tu nema nameštanja. Ko zna Lidiju Manić iz Jugoslavije neke? Ko može da lobira za nju? Gde se to lobira? Ne, nego si pobedio zato što si stvarno to zaslužio. Jesi zaslužio da staneš na tron sveta, što ja kažem, da budeš pobednik, da dobiješ ovo. Ovo je moja zlatna medalja. Ali znaš zašto? Zato što se 1975. godine svirala tvoja himna i podizala tvoja zastava. Tada baš na izboru, jel? Na izboru. Nije to bilo kao sada. I ovo je u stvari medalja zlatna. Dobro, nemaš nacionalnu penziju za ovo. Pa ja ću da tražim nacionalnu penziju. Imam prava nacionalnu penziju i ja sam donela zlatnu medalju. Evo je razgovor među devojkama. Da.
O čemu one sanjaju i pričaju? Da se udaju, da... Vidim, ja toliko sam slabo govorila engleski da ništa ne razumem. Najbolji bio gospodin Claude Bear, mis Španije i ja u Americi. Sam odmah samo da se vratim, da gledam, u autobusu pričamo. Ona ne govori engleski, ja ne govorim engleski, ono koliko znam. Pričate rukama? Ne pričam, ona zve, Bog zna kako, ona meni priča o svom vereniku, ne znam ovom, ona sa Tenerifa je inače bila, Consuela Martin Lopez, zvala me posle na svoje venčanje. I gospodin Claude Bear, čovjek koji govori 4 svetska jezika kao svoj francuski materni, a to krećemo na taj stadion, ovako stoji pored nas, ovako gleda i kaže, ja se izvinjavam. Toliko smo razumijeli. Na kom jeziku govorite? Smrtno uvređena. Pa na engleskom. A on kaže, ali ja ništa ne razumem. Malo ti je čuda na engleski. Malo ti je čuda na engleski. I moj i njen. Onda on na španskom, pošto je španski govori, kaže njoj sve što treba, program, plan, kako ide, šta mora se obuče. Ona meni prevede na engleski, ja sve znam. Ali ne jedno što ne možeš da kažeš. Dobro, a sad ovako, sad me tomu interesuje. Devojke kad pričaju međusobno, ima li tu zavisti, sad kad već ste tamo došli, pričaju li o ljubavima, o budućim mladićima? Pa ima, verovatno, svaka imala svoj plan. Naprimjer, Južna Amerika je specifična, ne, sad govorimo o Japanu. Da, govorimo o Japanu. Znači, sve iz Južne Amerike su devojke koje su, to su siromašne zemlje, da se razumemo, i Venezuela, i Gvatemala, i Meksiko. Ali su lepe sve. Ali su jako lepe devojke. I one su sve dobile titule jer je neki tamo u nekoj velikoj diskoteci, imali su sponzora diskoteci, ona je njegova buduća supruga, nema veze što on je 30 godina stariji od nje. One su, imaju cilj da se bogato udaju. Jer one su tako vaspitavane, znaš, da moraju da će ta titula da im pomogne da se što bolje udaju. A čekaj, ali se tamo udaju nevine ili ne? Pa ne znam, nemam pojma. Kaže, ima tog sponzora već, je li to kao... Pa da, ne znam, ja sam bila nevina. Ne, to si mi rekao. Ja sam bila nevina, sam ti rekao to u jednom prilikom davno, pre mnogo godina, kad sam gostila, sam rekao, na samom izboru, kako proglašava, kaže, Bože, zar je moguće sam jedina nevina ovde? Znači, ipak ste pričali o tome? Pa pričaju mi devojka, ono, momak, ne znam, ovo, ono, pretpostavljam, mislim, sva što... Zato sam, apropo toga, ja sama sebi rekla. Dobro sam kaže, kad ste te izabrali baš. Da. Šta si pomislila ovo? E, ali znaš kako je interesantno, šta sam pomislila u tom trenutku? Da. No, pa, bila sam jako uzbuđena i počela sam da plačem. Ozbiljno? Da, i plakala sam, jer mi je to nekako bilo onako... Bože, zar je stvarno, zar ti stvarno ovih 90 zemalja pobedila? Ja tako kažem, ne devojke, nego ovih 90 zemalja pobedila. I još himna. To nam je taj socijalistički duh, znaš, borbeni. I još ide himna. Buljubaše. A dobro, jesi ono rekla da si protiv rata, ono što moraš nešto da kažeš? Ne, nema tamo. Nisu ti sročili rečenice? Nema, to tamo nije. To je sa ovih poslednjih godina nešto krenulo, kao ja sam protiv rata, mislim. E sad da vidim ovako. I šta si doživjela to lepo u Japanu tamo od naših ljudi? Dočekali su me kao kraljicu. Gospodin Miro Kreče, vidi, svi su pokojni, i njegova supruga Vanda. Bili su ambasador, je bio on tada u Tokiju. Ja sam živjela u Tokiju, u Hotel Palace, preko puta carske rezidencije. Tu sam bila smeštena i bila sam obavezna da ostane mjesec i po dana, da odradim reklame svim sponzorima koji su sponzorisali ovaj izbor. Znači, Toyota, Mikimoto, Nakit, razni preparati. Dobra, ali si imala od toga ti nešto, cap? Ja sam dobila svoju nagradu. Svoju novčanu nagradu. Aha, a ovo je obaveza? Ovo je obaveza, ugovoru, obaveza da ti moraš da odradiš to. Ostala sam i ja, ostale su i moje pratilje. Onda smo imali one nastupe na trgovima javne, iz grada u grad. Tako sam prokrstarila malo tane ceo Japan. Doživjela sam, na primjer, da... Sad ne vezno, Miro Krajčić, znači ambasada je bila obavezna da napravi prijem zemlje pobednice, znači koja je pobedila zemlje, bi prela, tako je Miro Krajčić napravio veliki prijem u moju čast, naravno u čast Jugoslavije tada. I onda su sve zvanice došle, bile pozvane. I vrlo su bili divni ljudi i gostoljubivi i svaki dan su mi se javljali i ja sam svaki drugi dan išla kod njih na ručak. Ali ovo je interesantno, kako je saznala ta naša jedna delegacija s tih pobedila? Da. Te godine, 75. godine je delegacija iz Jugoslavije na čelu sa Stanetom Dolancom. Svi znaju ko je bio Stane Dolanc. Ja mislim da je ova najmlađa generacija danas u 21. veku zna ko je bio Stane Dolanc. Bio je prvi čovek Jugoslavije. I znaju ga po tome što je on ovaj... kriminalni milje uveo... Uveo upravo to. Da ubija po Evropi, dobro.
Upravo tako. Nove. Oni su imali svoje neki bor nastup, sednice, konferencije u Mongoliji, a iz Mongolije su dolazili u Japan. Na tom putu iz Mongolije prema Japanu njemu je javljeno da je Jugoslavija pobedila. Znači, tako se govorilo. Jugoslavija je pobedila na svetskom izboru. On je rekao, ko bre Jugoslavija, kak je... U Japanu svetski izbor Jugoslavije. Kad je stigao u Tokio, onda je ovako rekao preko ambasadora, naravno, gospodina Mira Krejačića, rekao je, daj tu našu lepojku da vidi, mislim, pobedila, mislim, svi mi čestitaju, ja otvaram sednicu usred Tokija. Oni kažu, ok, gospodine Dolanc, čestitamo, Jugoslavija pobedila. Kažu, dajte bre tu devojku da vidim. I tako su se on ja upoznali, i tako sam ja bila na toj večeri. Kako je bilo to večeri, to me interesuje. Na toj zvaničnoj večeri kod njih. Bila sam sa sve lentom, naravno, to. Stavili su mi tu veliku krunu kad sam došla u hotel, delegacija bila cela smeštena. Nisu bili u mom hotelu, u drugom su hotelu bili. Znači, došla sam sa, tako, sa svojim ovaj, organizatorom, koji je posle uzeo krunu, jel da vrati. Jer je izuzetno vredna, ogromna je kruna sa tom kapom, hermelinom i tako dalje. No, ovaj, ja sam ostala na večeri, znači cela delegacija je bila tu i prvo što je pitao je mala, jesi ti moraš da postaneš član Saveza komunista. I da li si član Saveza? I da li si član Saveza komunista? Kaže, ja sam mnogo mlada, bila član Saveza komunista, ne znam od koliko se postaje, mislim sada po novom. Ali ja sam pionirka, ti to. Ali ja sam Tito pionir, nosim crvenu maramicu, sam imala i sve to. Ovo, ja kažem, moj deda je narodni heroj, proglašen narodni heroj. Ima ulica u Obrenovcu. Ulica u Obrenovcu, znači pored crkve, svi koji su gledali onu poplavu, znači ulica pored crkve, da im bila moja osnovna škola Jovan Popović, znači ta ulica se zvala Mila Manića Albante. Spomen bista njegova i danas dani u parku, centralnom parku i kosturnica gde je i sahranjen. 2000. godine kada je došao prevrat, ona oslobodioci Beograda, što ja kažem, žuti koji su oslobodili od stega i svega ostalaga, odmah su promenili naziv ulici, više se ne zove Mila Manić Albanta ulica. Ne znam kako se zove, Kneza znači, Mihajla ili tako deda nešto. Deda nestao. Deda je znači nestao. Ja nikako nisam razumela šta je poenta u tome da kad dođeš na vlast menjaš nazive ulicom. A da se vratimo mi ovo tamo. Da se vratimo na ovo, da. Jel ti rekao, sredićemo to kad dođemo u Beograd? Da, da, sredićemo to kad dođemo u Beograd. A, vidiš, ona iz dobre jedne porodice, narodnog heroja, svega toga što stoji. Ja sutra se vraćam za Beograd. Kad se mlada dama vraća, ja kažem, ja tek za 15 dana. I on kaže, jel ti imaš nešto da prenesem tvojima i tako? Ja kažem, imam fotografije, sve ja to lepo sam podala da dam. Ja ne razmišljajući ko je čovek uopšte. Mislim, ja nisam imao pojma. Fotografije, sve to kako sve ide, da ja tu još ostajem, da ja putujem kroz ceo Japan, da sam sve svašta videla, da nagradu dobijem. Da... E, rekao, ovo za moju mamu. Daješ njemu kukuriru. Dajem njemu kukuriru. Elem, vraćam se ja. Kad sam se vratila ovi iz Japana i sad mi pričaju, jel? Moj pokojni teča i mama mi priča. Kaže, ja to veče gledam, ovi, vesti sa proputovanja Mongolije, Japana, iz Tokija, vraća se delegacija na čelu sa Stanetom Dolancom. Kaže, ja kažem, jao, moje dete ovaj, u Tokiju, moje dete u Japanu. Sutra dan, ujutru, zvoni telefon, kaže, kabina Staneta Dolanca, gospodin Dolanc vas treba, mama mu kaže, ja mislim, ako me zezo. Kaže, mislim, kao, znaš, sinoć je čovjek stigao, šta, jutro smo zove. I ovaj, mama kaže, da, da, izvoti, i onda on se javi, i tako, kaže, ja samo da vam prenesem ovaj, od vaše ćerke i poslala je fotografije, evo, ja ću poslati fotografije da vi to vidite, ovaj, ona je divna, jedno stvorenje, vaspitano, vidjet ćemo se, ići ćemo na večeru, svašta, mislim, imao je on tu svoj plan neki, dugoročni, no, ovaj, i Bog zna kako, onako sve. Moj tečaj je prokomentarisao, pošto je mene zvao Mala Mica, a svoju suprugu, moju tetku Nadu, je zvao Velika Mica. A kaže, mala Mica sigurno nije znala ko je čovjek i po njemu poslala fotografije. Znaš, on je udbaš bio moj teča, mislim, zna ko je Stane Dolanc, znaš, zna se šta je. E, jel te zvao kasnije? Jeste. Zvao me je i stvarno, ovaj, ti, tu si napravio bio malu grešku u knjizi u kojoj si opisao i stavio si nudio ga, ne, nudio mi je vilu na Dedinju, zlato stari Hinka, sa murovinu, Stane Dolanc, sa murovinu ovaj, krzno iz Rusije. Samo da budem njegova. Znači, samo da budem njegova. Ne mogu da shvatim kako je to izgovorio, ona velika glava. Lepo, i kaže, na toj večeri na kojoj smo bili, mislim, u Beogradu, jel, organizovane večeri, tu su bili iz delegacije, tu sam bila i ja, tu je bio i ovaj, iz borbe, kuće borbe, i se, ovaj,
On je jednostavno pored mene sedeći, jer je sedeo pored mene, naravno, no ovaj rekao, znaš, ti si predivna, ti si prekrasna, su se onako zašto je debeli malo, ako sam nikakav, mislim, mestecki, jel, nikakav, a mozak veliki i opasan čovek, no ovaj, i onda mi je to ovako saopšteno. Kako ti je rekao? Saopšteno. Pa eto, tako mi je rekao, kao sad što ja tebi kažem, samo što je on to onako diskretno. Za tebe sve, vila na Dedinju, zlato stari Hinka, ali, bunda sa muravine. Ali? A moja si. Da budeš tako ti moja. Baš rekao? Tako. Nego? Baš tako, direktno. Direktno. Pa nije mogao da se načuti, jer pre toga on kaže lov se ona organizuje. Da idemo na lov, mislim, ono... U lov s njim. U Kar Đođevo, da, Tito će loviti i on. A šta bi on lovio? Ja sam za ostrel. Lovio bi tebe. Lovio bi mene, vjerovatno, zašto za ostrel. Pa dobro, si mami mislim, rekla ovo, tu njegovu ponudu. Da, mislim, vidi, moja mama je tad bila zgranuta, stvarno, mislim, rekla sam ja im pred mojim tečom. I stvarno su bili onako zgranuti, nisu mogli da povjeri da neko može tako nešto da izgovori. Znaš, potpuno si drugačije vaspitavam, potpuno se drugačije, mislim, o tome govorila u mojoj kući. I potpuno se drugačije vrednovala žena, mislim, tako nešto nije bilo ni u malom mozgu, što bi naš narod rekao. To su strašne stvari. A čekaj, a kako si mu odgovorila? Ja sam bila zgranuta onako, mislim, prosto sam sa nevericom. Više nikada nisam htela da izađem. A zvala te ovo? Da, nikada više nisam htela da izađem, ništa više nisam htela, jer prosto sam imala ovaj strah da me ne napadne negde, mislim. Prosto ja tad se još nisam ni sa kim zabavljala, ja još nisam imala prvog momka, nisam imala prvu ljubav. Mislim, baš stane tu dolancu da poklonim svoju čednost, mislim, grudi malo mnogo. A pošteno li se, jel se donekle kraješ? Ne, nema, za takve stvari se nikad ne kajem. Vidi, ja i danas dani ovako kažem, vidi žene, mnoge žene su, znamo i ti i ja, koje su, nećemo ovo pokojnjeno se najlepše, koje su... Dobile stanove od njega i koje su bile njegove ljubavnice i koje mnoge, i mnoge danas i moje koleginice, koje su ljubavnice i svojih gazda i ovoga i onoga i dobijaju stanove i svašta, ne. Ja sam srećna I čista, što kaže, i pred narodom i pred Bogom, što nikada posao nisam dobila zato što sam otišla u krevet sa nekim. E, si izgubila dobila neke posao zbog toga? Izgubila sam sigurno, ali ovaj, nisam ga dobila zato što sam morala i bila primorana da legnem. Ili sam rekla, ne, ja ću da odem u krevet, Simon će meni dati posao. Ne, dobijam svoj posao i radim svoj posao novinara. Još ja kažem, autor emisije, jeli, vode, ti uvijek kažeš, ne, ti si novinar, si izmisla svoju emisiju i govoriš sa gostima, ja radim te političke, socijalne, društvene i aktualne teme, no ovaj, znači, dobila sam to što znam da radim. Ja sam u ovom poslu skoro 30 godina i ne može da mi kaže niko da ne znam svoj posao da radim. I ti si, sad možeš da me demantuješ, ali mislim, ti si jednom prilikom rekao i dao si jednu izjavu, evo ja se sećam, da misliš da najbolje ko radi emisiju, žensku emisiju, u Beogradu, ajde kažem Srbiji, da sam ja to. Tako si bio izjavljen dao tada. Rekao sam štete što radiš na maloj televiziji. Na maloj televiziji. Znači, to je to. Znači, ja stojim za svog rada. Ja predano radim. Evo ovako. Počela si da radiš... Na studiju B. To se ljude ne sećaju. Ne, ajde, ti si radila na studiju B, radila si na Palmi, sad si Koperniku. Nego si radila sa Tozovčan, si bila voditelj u Grandu, kada je formiran. Jest. Ja i Toza. Ja sam slušao, takav ste bili sjajan par, prvo lep par, Toza je bio šarmer. Kako je bilo u stvari raditi s njim? Ma divno. On je čaroban jedan čovek bio, mislim, meni je drago što sam imala prilike da ga upoznam u životu i da ga sretnem u životu. I radili smo tu emisiju do bombardovanja, onda je počeo bombardovanje i tu se prekinulo, mislim. Posle toga nismo, naravno. Da, posle nije radio. Ja sam još uvek radila na Palmi, Beogradska televizija Palma, to je bila prva privatna televizija sa nacionalnom frekvencom. Nacionalna frekvencija im je tada dozvolila porno filmove. RTS, pa RTS. Ali da, ali oni su se davali od 2 sata noću. Pa izvini, ako hoćeš da sediš od 2 sata noću... Ne, u čemu je razlika između... Između realitija ovoga i porno nije nikako. Ovo je poštenije mnogo. Mislim, ovaj porno film. Poštenije? Mnogo poštenije. Ne, a na kraju, kako kaže, ima odličnu muziku. Ima odličnu muziku. Pratim, da. I gledaju ljude, vide da će se ovo dvoje uzeti. Uzeti na kraju, da. Dobro. E sad ovako, ajde. Sad sve ljude interesuje. Jesi ti u braku? Ne, ja nisam u braku. Ja se nisam udavala, bila sam u dugim vezama. Nisam nikada rekla sudbonosno da. Imala sam dosta prstenja. I par puta bila verena. I ja onda imam običaj da kažem Julia Roberts je malo dete za mene što se tiče odbegle mlade. Ja sam i sin je prevazišla. Čekaj, zašto se to događa lepim ženama? Ja imam dosta prijateljica koje su lepe.
izuzetno lepo ostale su sami neudate. U čemu je problem? Pa ne, vidi, nisi sam. Sam si, jer nemaš porodicu, imaš decu. Sa sobom. Sam sa sobom, ja sam sama sebi nekad dovoljna. Ne kažem, ostali su sami i tako. Ne. Ja, ne, mislim, znaš kako, ne ostali su bez bračnog druga. Znam šta misliš. Vidi, ja sam sve mislila da mi je mnogo rano da se udajem mlada, 22, 3, 4, 5 godina, što je svim normalnim ženama normalno da se tad udaju. Ali meni tada nije. Ja sam mnogo kasno sazrevala. U 21. godini sam počela tek da se zabavljam i da imam prvog dečka. Mislim, prosto je neki taj ciklus kod mene mnogo kasnije išao. Nije išao brzinom kao mojih drugarica i svega ostalog. I ja jednostavno, ja sam vodolija. A vodolije su osobe koje su ono, vazdušni znak i koje su ispred svog vremena i koje ne vole da su stega, da je stega oko njih, ne vole da ih niko pritiska, da ih davi, da ih guši, jer one takve nisu. Ja u svojoj vezi svog čoveka s kojim sam bila 9 godina nikada nisam pitala gde si, da mu pretresam stvari, da vidim, da tražim ceduljici, sve to. Jesi ga pitala, ćeš da ne, on je pitao mene da se... I šta si mu ti rekla onda? Ja sam rekao, ju, ovaj hoće da se ovaj ženi. Mislim, prosto ovaj, znaš, to je jedan poznati jel, sportista, da ne kažemo ko je. No, ali, hoću da kažem, drugi koji je poginuo 9 godina isto gde sam bila u vezi, prosto je rekao, daćeš mi odgovor za mesec dana, mesec dana. Mene su svi zaprosili posle 2-3 meseca. Stvarno, ne mogu da grešim dušom. A sad ovako, u čemu to proklesu lepih žena da im ne prilaze? A nije meni proklesu. Ne, znaš ne, ne, kako ja? I znaš kako ja kažem? Ne, zato, da im ne prilaze. Da, im ne, da se plaše. Zašto se muškarci plaše? Ne znam. Ja to stalno hoću da odgonetnem. Zbog čega? Zato što večito sumnjaju, uvijek ti priđe neko ko ne treba da ti priđe, zato što ima hrabrosti da ga odbije. Ne, mi muškarci da kažemo gde nađe onog budalu, znaš. Da, pa on jedini ima hrabrosti da je priđe, ili baš ga briga da će da ga odbije. Jel se to događalo? Pa mislim događalo, koliko se događalo, mislim. Ali oni ne, mislim, znaš, ako mu kažeš, Bože, šta vam pada na pamet ili tako nešto, fino, na fini način jedan, ja sam uvijek vodila računa kako ću nekom nešto da saopštim. Ne, ništa. Njega to ne pogodi. Oni mačo muškarci koji misle da su neodoljivi tako, znaš, kad ti priđe ti sad da mu kažeš, jer vidi, postoje muškarci koji su izuzetno zgodni, lepi, ali mene ne privlače. Da. Mislim, kao što i postoje mnogo lepi žena, ali koja te ne privlači kao žensko, ali ćeš da kažeš, vidi kakva je lepa. Da, da. Prosto ne poželiš. A on bi se našao povređen i rekao, mene da odbije. Znači, ovaj koji ne može ništa da izgubi, on prilazi. Baš. On baš ga briga, mislim, odbiješ ga, ne odbiješ ga. I to tako ide. Ali vidi, ja ovako kažem sebi. Ja imam jednu molitvu kad kažem svako jutro i svako večer sebi, Bože, poštedi me onoga što mi ti nisi namenio i poslao. Tako da, on ako mi to nije namenio i poslao, porodicu, decu, brak, znači da je imao razloga za to. Znači, možda bi ja bila očajna, možda bi bila sluškinja, možda bi bila maltretirana, možda bi mi se neke tragedije događaje, možda me je zaštitio od nečega. Dobro, ali ti se mama penje na glavu zbog toga? Ne. Jel bi ikad bilo ono, Lidove, kad će više taj zet? Ne, pa... Da nas krema kupus, da nosi drva. Samo je bila jednom rekla, ma udaj se da se ja malo oslobodim. Da me malo oslobodiš, znaš ono, dobre, Lidi, da dobijem svoj prostor. Ovako te ljudi gledaju sad, vide jednu veselu ženu i tako, ti si... Yes. Nisi baš u posljednje 2 godine imala si zaista problema zdravstvenih. Yes. Kako se to pobedi? Vidi, to je bilo u maju 2020. godine. Ja sam prosto, u svojoj zgradi imam ordinaciju jednu, ali greškom lekara, ja sam neko koji ide redovno na preglede, redovno se kontroliše i vodi računa, jer imam to, što ja kažem, edukaciju svoje majke koja je u zdravstvu bila kao rengenolog u Narodnog fronta bolnici. Znači, naučila me da moram da vodim računa o sebi kao žensko. Znači, redovne kontrole, da im je promakao jedan miom u materici, da nisu videli i da je to dovelo do toga da sam se ja skotrljala sa svog drugog sprata u ordinaciju kod moje doktorke i kad mi je rekao pod hitno u bolnicu, ti si hitan slučaj, ne večeras, ne sutra ujutru, nego ovog sekunda. I profesor Hadžitanović, pokojni, preminuo je prošle godine, je pozvao direktora bolnice, Višegradske bolnice, i tu su me primili kao hitan slučaj 12. maja, znači na Svetog Vasilija Ostroškog. I meni se sve stvari događaju. Da, meni se sve stvari, mislim, zvuči glupo, ali prosto nije glupo. Prosto istinito. Sve stvari, ili lepe ili manje lepe, neću da kažem, događaju na velike praznike. Znači, ja sam na Svetog Vasilija Ostroškog, pogledao me je. Jel, jesam ja njega i san, tako sam i otkrila da se nalazi pre mnogo godina kroz san svoj, jer ja sam vrlo čudna, imam te snove. Otišla sam u bolnicu, primljena kao hitan slučaj, a na Svetog Nikolu, letnjeg Svetog Nikolu, 21. maja operisana. Završena operacija,
posle 7 dana posle operacije sam izašla iz bolnice i rezultati su bili sa rezom od pupka. Nema više. Da. I profesorka Kadija koja me operisala sada, moram da ispričam malo ovako, ali mislim zašto da ne. Ne treba se ničega stiditi, treba o svemu slobodno govoriti, nema tabu tema. S ovim završamo, završi šta ti je rekla. Svi završamo, moramo da završamo, je li tako? Samo mi je rekao, znate, Lidija ne može popreko, mora ovako jedan veći rez. Ja kažem, pa dobro, nosit ću kupaći kostim iz jednog dela, neću iz dva, mislim, Bože moj. To je bio karcinom, zračila sam se, uspela sam da to saniram. Bogu hvala, idem redovno na kontroli. I dalje možda staviš ovo na glavu. I ovo ponovo mogu da stavim na glavu, jer to je moje, ja sam najlepša žena sveta. Bila. I ostala. Dobro. Lidija Manić bila gost Bisera. Naredni put neko isto ovako interesantan, to zaslužuje i Lidija. I ova emisija, poštovani gledalci, doviđenja i prijatno.